Braćo državnog udara. Nina, Savo, kako se osjećate? Dobro, Nina je tetka. Dobro. Ali mene interesuje, možemo mi da vidimo? Mene to najviše interesuje. Baro, ne sme još, dobro. Dobro. Ali samo stvarno, znači beba je... Videli smo malo pre da pričate sa Lunom. Kako je ona, šta vam je poručila? Ona je super. Sobrenom da radimo kasnije. Ide sad u spavu. Jel ste pevali neku pesmu odavde što ste naručivali? Mi smo sad došli. Dobro. Mi smo malo gladni. I sad ćemo ovaj... Ko je unutra najveseliji? Prepostavljam Marko. Za sad. Za sad. Dobro. Dobro. Ali Adam je... Adam je, da. Marko je isto tu. Čekaj, ja moram da pitam nešto Savu. Savo, ali to znači da su, da je Mija uspela da pomiri tebe i Marka i da su konačno zakopane ratne sekire? Ako gledamo sa te strane, jeste Mira i Mija je sve uspela. Šta to znači? Jesu se konačno porodični odnosi izgladili? Znam da nam je Anabela danas rekla da ne bi o tome puno da priča, ali pretpostavljam da je sad rođenje ćerke nekako sve to sjedinilo. Ali zašto Anabela nije došla? Jel možemo nju da očekujemo večeras? Ako je sve u najboljem redu. Kako? Ako je sve u najboljem redu, zašto ona nije došla? Prosto nije. Ona je danas slavila. Vidi, ona je bila vesna. Znači, ne skida se s telefona. Nina, koji ti večeras poručuješ pesmu kao tetka? Koja je najskuplja? Dobro. Neko sa TikToka. Šta misliš, koliko je Luni krivo, evo oboje vas pitam, što nije večeras tu sama, mislim, to je nemoguće, ali pretpostavljam da bi ona, dobro, prati se. Sa mnom ili o Markom ili s nekim, non stop s nekim na telefonu, tako da je s nama veruj. Sigurno je krivo, pošto cijel dan gleda kako se mi veselimo preko telefona. Pa to, verovatno da. Kad možemo da očekujemo, da, izlazak. Dobro. To je zavisno, jer imamo car skrijeza. Dan, dva. A posle carskog kreza, kako se osjeća? Dobro je? Dobro, super. Dobro je, ne bolje, sad više. Hrabre je, opasno. Dobro je. Hvala vam, ljudi, puno. Hvala i uživajte ostatku večeri. Ćao.